Ovo je nevjerovatno, da nema mojih random konverzacija s ovim idiotima, ali te javi jedan mobilni mrtvi. Ovo stvarno nema smisla, Jeremy, kad si posljednji put očistio u fabriku? Ksena, upropašćavaš mi jedan najbolji stvari kad živiš u internatu, da niko ne mora da ti serem. Pre nekoliko mjeseci si rekao da je ovo tvoja laboratorija, a opet ne radiš ništa, ne održavaš. Čak i onaj ludak Hopper bio odgovorniji od tebe. Kad si posljednji put promenio bateriju na kompjuteru? Bateriju? To je samo početak. Uskoro će ceo kompjuter se ugasi. Pretpostavljam da imamo 2 dana da nađemo novu bateriju. I zato si ti glup, Ksena. Imamo koliko god dana nam se prohne. Ne, ali to idiote! I tako se dani pretvaraju u sate ako si mentalno zaostao. A najveći kriminalac u Francuskoj. On će biti savršen svoj posao, kao što bi svako drugo ljudsko biće na ovoj planeti. Ali on je već zločinac, tako najbolje iskoristimo njega, ne da upropastimo život nekom nevinom čoveku. Ja sam moralan virus. Jeste čuli vesti? Peter Duncan je pobegao iz pritvora. Šta nas briga? Ljudski problemi su van našeg domena. Ne znam, Ode, možda bi trebalo da preduzmemo nešto povodom toga. Moram da se složim sa Odom. Dolazi apokalipsa. Mi smo profesionalni ratnici. Ispod časti nam je da se bakćemo sa sitnim ribama. Nadam se da se Ksena nije umešao. Zamislite državnog neprijatelja broj 1 pod Kseninom kontrolom. Pa mislim, ko svaki čovjek pod Kseninom kontrolom. Šta je uradila ta budala? Ništa strašno. Krao umetnine, pljačkao, kidnapovao, provaljivao u sefove. To nam je državni neprijatelj. A ubistva? Nema ubistva u Francuskoj. Vlada ih još nije prihvatila. Srećna smo mi zemlja. Da znaš da jesmo. Samo jedna osoba može bude nesrećna u isto vreme. Zate Miraculous nije ništa naučio. Glavno je da on nije naš problem. Jeremy, to mi ne deluje previše moralno. Dovodiš moje odluke u pitanje? Da, dovodim. Hoćeš nešto da uradiš povodom toga? Uvek si bio najzamenjiviji ratnik. Jeremy, jel sve okej? Da, sve je odlično, Yumi. Malo sam nešto besan ovih dana. Idemo na čas biologije, Einsteine. Dođi sigurno te raspoloži. Da, sigurno. U redu, deco, pošto nemamo para da vas pošaljemo u zoološki vrt, morat ćemo da improvizujemo. Ovo su vredni mravi. Mravi su životinje koje traže hranu da bi preživeli. Ono što ih čini specifičnim jest oni... Ti si rješenje za sve moje probleme, mali prijatelju. A šta je sa mravima ubicama? Jel oni postoje? Brzo, deco, lupio je! Smejte mu se! Ali zapravo je pravu. Postoje mravi vojnici koji uništavaju sve pred sobom. A da li ima tih mrava u našoj... Brzo, deco! Elizabeta želi da pita nešto. Smejte ju se napred. Sisi! Počelo je! Elita? Šta to imamo ovdje? Tinejdžerka od 12 godina bez svesti. Tinejdžerka od 12 godina? Doktore, gde ste našli ovu budalu? On je ovdje zapravo na praksi. Ali on je stariji od mene. Ponavlja fakultet već 20 godina. Jadna ova devojka. Doktore, što je ovo što sam rekao, što je ovako ručasto, što ima ručasto kosovre, koja nosi periku od brašća krzna, doktore. Saberite se, kolega. 10 mm Pfizera. Gubimo je, doktore. Srce ima -2 otkuce u sekundi. Koliko puta sam vam rekao da ne kupujete opremu od Kinesa? Pa bio je crni petak. Ovo je strašno, doktore. Čak ni elektrošokovi ne pomažu. Doktore, da upalite to u struju. Nemoguće, doktore. Telefon mi se puni, a on je samo na 10%. Bravo, doktore. Ovo dete stvarno ima anđela čuvara. Okej, sljedeće neću preživjeti. Treba poslujem malo. Stoj, rutinska kontrola. Zašto uvek svi gaze? A sada da uzmemo što misle. Ovo vam je lozinka, pa i treba da vas pljačkaju. Ruke u vis, ili ćemo da vas upucamo s našim i tekako vidljivim pištoljima. Impresivno, Francuzi imaju veća muda od Amerikanaca, ali ipak moram da vam ukradem baterije kao što mi kradete fore. Kakvi su ti rezultati? Sasvim normalni. Pa, takve su ti naše bolnice. Niko ne umire u njima. Osim jednog mog druga koga su lekari ubili kad mu se zakomplikovao slučaj. A šta je radio ovdje? Meni je dioptriju. Umjesto da pljujete po našem zdravstvenom sistemu, mogli biste da mi pomognete. Moram Eliti da falsifikujem osiguranje prije nego što je izbace. I mog drugara su zbog toga izbacili. Iz mrtvačnice, to jest. Ovo traje previše dugo. Morat ću da iskoristim superkompjuter za ovo. Bolje da ga malo overclocknem da ne trošimo vreme. Jeremy, se ne možeš dosta da se razumeš u karte da bi to bilo... Gotovo. Znam da si ti kriv za ovo, Jeremy! Ovi manijaci već počeli da bacaju petarde, a nije čak ni decembar. Jeremy i Elita imaju još jedan napad. Petarde mora su uplašile. Ajde da ih bijemo. Što ovaj kurac više ne radi kako treba? Prikladna situacija, ponovo spomenem pogrešan oblik. Ajde da probamo najefikasnije rješenje za ovakve probleme. Ugasim kompjuter i balona upalim. Pali se, idiota jedan! Mogu ovako ceo dan! Gore dole, gore dole, gore dole, gore dole! Ništa mi više ne pada na pamet. Nestala baterija. Ksena, što mi nisi rekao s kompjuteru baterija prazni? I što si zaposlao tog ćelavog čoveka? Ostavio si mene samog da spašavam Elitin kao i tvoj život dok se ti tamo negde zabavljaš? Tako si nezahvalan, Ksena. Jeremy, ne ivici sam napustim ovu bateriju i ubijem nas oboje, tako da me bolje saslušaj.
Hvalisavac. Odlično skačeš, Vilijame. A, Yumi, da nema tvojih prelepih reči i podrške, ja bi vežbao skokove samostane sa bazena. Vilijame, to je morbidno. Ali potpuno je istinito. Ti mi daješ razlog, Yumi. Ovaj je brzo prešao preko toga da se Yumi ljubila sa drugim muškarcem. Zašto mora da bude tolerantniji od mene? A, vidi. Ulrik Stern se sprema da skoči. Bolje da kažemo spasiocima stanu pripravnost. Ha, misliš da me zabole što ti kažeš, Vilijame? Bitno je što devojke misle. Gotov je. Pa ni ona nisu bitne. Bitno je šta ja... Pa ni ovo nije loše. Ako sada iščeznem, Yumi će definitivno postupno da me zavoli. Nećeš ga, majci. Ja sam izmislio taj trik. Pičko jedna! Stavite se s puta! Ja povričim tjelaranje. Jesi sama došla do tog zaključka, plavušo? Ajde, Yumi, neka me tvoja ljubav oživi. Sklonite se, decom! Ja imam doktorat iz oživljavanja. Previše uživaš u ovome herbarijume. Tako, ne moraš da mi se zahvaljuješ, Ulriče. To je dužnost svakog profesora. Jebem ti majku pedersku, jebem te. Jesi dobro, Ulriče? Ej, Ulriče, kako je bilo na bazenu? Obesi se kivijevom ogrlicom. Moglo biti gore. Einsteine, jesi rešio elitrin problem? Da, kompjuteru je nestalo uranijuma. Pa da, to jeste zajebano. Potreban je uranijum da snabdeti 25 bajta. Onda nisam raspoložen, nećeš verovati šta je Ksena uradio. Šta, Jeremy? Donao mi je novu bateriju za kompjuter. Jebem li mu s... Okej. I još mi je nabavio delo da me zaštiti od zračenja. Kako je našo delo u tvojoj veličini? Njegovo zlo je prevazišlo sve granice. Zaposleo je ovog Duncana da to uradi. Ej, da ti ne treba pomoć možda? Zar te neće napasti kad se probudi? A da, zaboravio sam. Čekaj sekund. Okej, to je rešeno. Šta si to uradio? Gde si ti? U školi. Onda se vrati u bolnicu i dovedi Elitu do... Zapravo i ona je ovde. Molim? Nisi joj napravio osiguranje. Izbacili su je. A, lepo. Ne moraš mnogo da hodaš. Dođite svi ovamo. Okej, ćao, Jeremy. Idemo, Urliče, da nas ne čeka. Reci mu da mi ga poduva. Ne bi se ja zabavao s tim. Već si na tankom ledu. A i dokazao si da ti plivanje nije jača strana. Hoćeš da ti ustanem ode? Okej, tvoj život. Ali nemoj onda mene da kriviš. Divite se moj najnovijoj kreaciji. Šta je ovo, transferuješ govna ili oko? To je nešto novo. Nije novo uopšte. Govna su bila prva stvar koju sam transferovao. Zar nisi prvo transferovao mene? Ne jedi se istih. Ovo ovdje je Marabunta. To je program koji radi po principu mravinjaka. Napravljen da uništi sve što je bilo koji način povezano sa Ksenom. Bravo, Jeremy. Kako si došao na tu ideju? Čitao sam beleške Franca Hopera, a i slušao na časovima. Tako se pojavi neka greška. A nema šanse. Franz Hopper je bio genije. Kad je taj kad napravio neku grešku? Ksena. Niko nije savršen. Krećite u oko da mi slikate izbliza. Čini mi da sam imala 3 infarkta jedan za drugim. Želela bi da malo mirujem. Ajde, ne budi tako kilava, Elita. To je samo mala šetnja. Šta može se desi? Dobro, ajde. E tako te volim. A inače ne, jeli? Bezuslovna ljubav je obmena. Idemo. Virtualizacija. Jel vidite kako funkcioniše moja kreacija za opšte dobro? Odlično funkcioniše. Zagađuje šumu, ubija sve životinje i prosipa se u more. Izuzetno. A sada sljedeći korak u mom planu. Važnja Ksena. Daj mi antivirus za Elitu ili ću da uništim Lioko. S kojom vojskom, Bubo? Sa kojom vojskom? Pogledaj oko sebe, Ksena. Posadio si plato. Plato? Moj prelepi ekosistem. Ovo je tvoj kraj, Ksena. Marabunta će se proširiti na sve sektore u Ljoku, što će smanjiti tvoj utjecaj na Disti na potpuno zanemarljivi nivo. I onda ću ja biti ultimativni vladar Ljoka. Nakon toga bit će samo pitanje vremena dok ne naučim tehniku aktiviranja tornjeva, čime ću da zaposlenim velike švedske lidere da objave rat jednim drugima dok ja igram obe strane na kraju dobijem dovoljnu političku moć da kontrolišem ceo svet. Čini mi jesi dobro? U redu sam, Elita. Begaj! Šta ste vi idioti uradili? Ispalio sam nekoliko strelica u Marabuntu. Pa naravno ćete napadne kad pucaš u nju. Pa ona je prva počela. Nije bitno ko je prvi počeo. Bitno je ko je završio. Prekaj da se praviš pametan i ubiju u stvar. Ja se ne pravim. Čekajte sekundu. O ne. Molim te, nemoj da mi kažeš da si koristio Hopperove beleške. Da, jesam. Koji si ti? Marabunta funkcioniše kao ja, dovoljno je inteligentna da ne želi da umre, ali nije pametna da razlikuje Elitu od ostalih čudovišta, a to je zato što je kod menjen. Kod je moj virus, što je ti trebalo da znaš. Mnogo si glup, Einstein, ne? Boli koliko si glup. I šta sad radim? Šta ja da radim? Potrebna mi je Elita da dobijem nešto od nje. A meni je potrebno da izgubim nešto od nje. Znači, oboma je u interesu da Elita preživi. Povraća mi se što uopšte moram ovdje kažem, ali...
Moramo da radimo zajedno da pobedimo Marabuntu. Slažem se sa tobom. Pošalji svoje čudovište zaštite elitu. Ja ću da probam da nekako prekinem program. Neka bude tako. Brzo, Elita, uhvati ga za stopalo. Jel ti je lično Den Schneidera? Šta je sad ovo? Elita, ode, iskoristite moja čudovišta da uništite u kreaturu. U najgorem slučaju ih iskoristite da odete na bezbedno. Sada na našoj strani? Jeste. Ovo je događaj decenije. Dobro ga iskoristite. Zdravo, direktorova ćerko. Zdravo, sine od nebitne osobe. Jesi već dugo zaljubljena u Ulrika? Jesi već dugo zaljubljen u Yumi? Cijeloga života. Ovdje si tek par mjeseci. Mnogo mi je život bio depresivan pre toga. Zar nije božanstvena? Njena divna ličnost, inteligencija i lepota retko se više mogu naći. Bravo, Ivicu. Ja se palim na Ulrika do osnovne škole. Voljela bi da bude sa mnom. Da nemate uobražene Yumi. Da nema tog uobraženka Ulrika. Ajde da se udružimo da ih ubijemo. Ja ću sa tebe da ubijem Ulrika da ti budeš sa Yumi. A ti ćeš da ubiješ Yumi da ja budem sa Ulrikom. Uviđam malu kontradikciju u tom planu. Probleme rešavamo usput. Jesmo nas dvoje postali najbolji prijatelji. Čini se da je tako. Super. Konačno imam prijatelja koji nije potpuna budala. Konačno imam prijatelja koji mi je prijatelj. Hoćemo li da idemo? Hladno mi je. Pa što si izlazila iz vode, glupačo? Čuti tu rugopo jedna. Rospio, kurveštio, majdaro, crnokosa. Aj, izjebala me. Znala sam da ću te ovdje naći. Znao si da ćeš me naći u mojoj sobi. Izuzetna moć zaključivanja. A sada idi. Razgovaram sa tamom, mojim starim prijateljem. Jesam ti kada rekla da si mi ti večiti čir na dupetu? A ti si meni večito sunce. Sprečavaš me da razgovaram sa tamom, mojim starim prijateljem? Kad odlučiš da se ponašaš kao odrasla osoba, dođi u fabriku. Ćao. Nisam tu. Znao sam da si lažov. Dobi rak, smrade. Znači to je hvala što dobijam nakon što sam ti spasio život. Nisi mi spasio život, sjebo si mi smrt. U redu, Ulriče, bit ću iskren sa tobom. Yumi tebe voli. Platonično ili ne, ti si jedna najbitnijih osoba u životu. I nju povređuje iznutra kad te vidi takvog zakucanog za krevet. Danas me profesor zlostavlja dok su nas smijela i gledala. Jesi ti kad čuo za izreku rđevom kurcu i dlake smetaju? I zato ih ja radno brijem. Brate, ja nemam živaca za ovo. Moj prijateljski savjet je da se otvoriš u potpunosti prema Yumi i to daleko pre mene, pre nego što ti ja zaista budem problem. Zašto osoba koju mrzim uvek mora da iznese najbolje argumente? Ali svejedno uzalud. Nema te sile koja će da me natera da izađem iz ove sobe. Ulriče, Jeremy napada. Dođi u fabriku da te prebacim u Lioko. Što? Jeremy, jel ima nade? Ništa ne pali, a probao sam sve fore koje smo učili YouTube videi. Došla sam, Jeremy. Super, Ksena preuzmi. Evo odmah, transferu Yumi, skenida Yumi, virtualizacija. Yumi pa isključi Friendly Fire. Kakva je to grozota? Jedna od Jeremijevih zamisli. Srećom, Ksena je tu da pomogne. Neću ni da pitam. Bolje nemoj. Nego kad ste dolazili u fabriku, jeste vidjeli jedan veliki krater u šumi? Ja jesam. Ja također. To bi lepo pitajte Jeremija. Ode, našao sam rješenje za naše probleme. Stavio sam ti otrovu strelu. Moraš da pucaš u prvo zrno Marabunta da bi uništio sve ostalo. A kako očekuješ da dođem do njega? Jel treba taksi? Juriš! Wow, ovo zapravo izgleda toliko dobro. Kako se mojašeš moje čudovište? Kažem ti, Aksena, potreban ti je takav neki general koji će ti dovede čudovišta u red. To je zapravo odlična ideja. Hvala ti, Ode, mnogo si mi pomogao. Elite. Hvala, Yumi. Ideš, be. Jel ona to ušetala u Marabuntu? Yumi, zašto? Yumi, došao sam pravi čas da ti se... jebi ga sad. Ulriče, ti objasnimo šta se dešava? Nema potrebe, Elita. Udružili ste se sa Ksenom da pobedite ovu zaustajalu poparu. Možete da podcenjujete moj IQ koliko god želite, ali ne moj borbeni IQ. Ne moj borbeni IQ. Požurio te prenosom. Nikad neću zaboraviti na tvoju žrtvu. Laserska strela. Povratak upru. Izvinite, stvar navike. Nisam mislio da ću ikada da kažem Ksena, ali... Hvala ti. Hvala ti puno, Ksena, brate. Zadovoljstvo je moje Lioko ratnici. Ksena, nešto sam razmišljao. Možda ne bi trebalo da se borimo međusobno. Tako je, Ksena. Slažem se u potpunosti. Vi? Stvarno to mislite? Tako je, Ksena. Danas smo dokazali koliko smo zapravo produktivni kad radimo zajedno. Ti si car, Ksena. Mogli bismo da nađemo kompromis. Ti meni daš antivirus za moj virus, a ja na mnogo pristojniji način dam tebi ono što tražiš iz moje memorije. To zapravo ne zvuči mnogo loše. Idemo, bre, Ksena. Dobrodošao u Lioko ratnik. Ljudi, napravio sam program za Marabuntu. Napravio sam neki pogrešan proračun koji sam odmah izmenio. Tako da sad možemo da počnemo iz početka. Ej, ko glasa da se sad borimo protiv njega? Ja. Yumi, uhapsi Jeremija. Rado, Ulriče. Tako znači, okružen sam jodama. Šta sam ja ikad uradio, zaslužim ovako nešto? Jeremy nešto smrti iz trećeg skenera. To je Duncan, Yumi. Nisam im mogu da ga bacim. Jao, Jeremy, stvarno. Povratak u prošlost sad. Kakav pičkinski potez. Ovo je sasvim dovoljno. Jeremy je potpuno prolupao. Slažem se, Ode, ne možemo se verovati da budu u našem socijalnom klubu. Upravo si, Ksena. Jeremy mora biti zaustavljen, bez obzira na posledice. Idemo odmah. FBI, otvorite. Jeremy!
Jeremy budi se užasno, Elita se zaljubila u Herba. Kao i Nikolasa Urlika i mene. I još je pominjala da radimo nešto petosmerno ili tako nešto u tvojoj sobi. Okej, ovo je mnogo loše. Jeste, pozvaću jednu pomoć. Vi baš opušteno ovo shvatate. Jel umro? Reklo bi se da nije. Mora da se nešto desilo prilikom povratka u prošlost. Ne smemo da dozvolimo da umre čisto onako. Mora da umre sa razlogom. Od naše ruke. Morat ćemo da mu pretražimo stvari da nađemo odgovore. Jeremy nosi gaće. Koji jadnik. Ne klopiraj se, Ulriče. Nećeš ništa naći u njegovim gaćama. Istinitije reči nisu izgovorene. Jeremy ima 1000 fajlova na kompjuteru, ali ovaj je jedini zaključan. Mislim da je to folder, a ne file. Ne mogu ja da radim sa ovim. Ko ovdje zna da koristi Mac? Ja koristim. Aj nam pomozi pa se kasnije ubi, hvala. Opasno je dobro zatvoren ovaj fajl. Folder. Morat ću da hakujem ceo kompjuter. Tako se hakuje. Bravo, Elita. Čini se da ovaj fajl sadrži nekoliko mini fajlova. Folder! Pa mislim može bude i zip. Tebi ovo liči na zip. Tebi ovo liči na bilo šta? Prekidite oboje. Jesam upalio kameru? Da, jesam. Prebacite video 30 sekundi unapred ako ste već gledali ovaj deo. Dnevnik Jeremija dnevnik mene. Primetit ćete da se riječ ne poklapaju sa pokretima usana zbog loše kvaliteta videa. Kako zgodno. Tako da usled moje tragične smrti drugi mogu da nastave moje istraživanje. Pa što si onda zaključao fajlove, idiote? Da se osiguram da ne može svaka budala da pristupi mojim tajnama, idiote. Čekaj bre, kako mu je odgovorio za nije ovo snimak? Jeste, pretpostavio sam da će da postavi to glupo pitanje, kao i da ćeš ti svoje, Ulriče. Ma nemoj, a jesi očekivao da ću da vratim video 30 sekundi unazad? Da, jesam. Prebacite video 30 sekundi unapred. Jebem ti majku. Idiote. Koristeći dnevnik Franca Hopera i čip koji smo uzeli od Ksene, uspeo sam da napravim ovo. Neuronske slušalice. Ovi lepotani me čine pametnim svaki put kad aktiviram povratak u prošlost, ali nažalost dok postajem pametniji fizičko i mentalno zdravlje mi se pogoršava. Plašim se da nemam puno vremena, ali moram da uradim sve da zaštitim svoje drugove. Znači u tome je stvar. On je poludeo od slušalica, a ne od sebe. To ga automatski oslobađa od sve krivice. Moramo da ga spasimo. Šta je ovo? Jeremy je bolestan, a? Pa, sada kada sam promijenio stranu, nema mi druge nego da mu pomognem. Odvešću ga brzo na bolnice. Šta se desilo? Neko je ukrao kola sa detetom unutra. Strašno! Hoćemo na kafu? Naravno, direktore. Alita, Ksena je kide po Jeremija. Znao sam da se ti popravio, njega ću se putali koji nam je predložila da se pridruži. Jeremy, probudi se. Jeremy! Ne dozivaj me, Yumi. Već sam se pomirio sa svojom sudbinom. Spasio sam Elitu, našao tako divne prijatelje i ubio najvećeg kriminalca u zemlji. Vreme je da napustim materijalnu realnost. I uzdignem se u raj za pametne. Jeremy, dobro si. Ne, Yumi, nisam uopšte. Brinut ćemo o tome kasnije. Sad treba da izađemo iz kola. Ne budi budala, Yumi. Nikada nećemo preživjeti ako sad izađemo. Ako sam preživala dok sam ulazila, preživeću izlaza. Samo zaustavi kola. Ej, Yumi, je potrebna pomoć. Što to radite, bre? Op, veći se, Jeremy. Nemoj da ti puštam pažljivka. Sad si se toga setila. Jeremy, kočnice ne rade. Pa ne pristaje kočnice dok ja vozim. Ja stvarno ne mogu da verujem. Ej, prijatelji, da li znate šta mi je u redu sa Yumi? Pazi ovdje, Ksena je krenuo punom snagom. Razumem, Urliče. Šta puno? Samo sam želeo da vas pitam, da li... Pa jo, globalno zagrevanje, Ksena. Genijalno, zar ne? Vi shvatate da ste upravo izjebali sami sebe. Ako moja čudovišta padnu u digitalno more, nikom ništa. Ali ako vi padnete, onda ste gotovi. Ovo nije digitalno more, ovo je digitalni mureus. Postoji razlika, Ksena. Znate šta? Prekidamo mirovni sporazum. Pobiću vas sve. Urliče, ja ću te osvetim. Ha! Puj, smrdi ti iz usta, Ksena. To su oči Retose. Da nisu oči ovaj tvoj simbol na glavi? Pa, zapravo to je... Ha! Ko je car? Ja. O, da, sigurno. Umjesto da ih laser gurne baci u digitalno more, on ih one-shotuje. Rekao ja 100.000% sreće. To nije sreća nego veština i spretnost. Yumi, Jeremy, jeste li dobro? Nismo, Ulriče, davimo se u Dunavu. Steni, Yumi. Pa liče, Jeremy, razumi me. Jebi ga, Yumi. Možda će Jim da vas spasi ako je otišao na pecane. Jedino što može da spasi je povratak u prošlost. Ali ja ne znam to da uradim. A ne, čekaj, znam u stvari. Vežbao sam da dobijem na lotovu. Pored neaktiviran. Povratak u prošlost sa... Elita, zar ne želiš da znaš kako sam proveo vikend? Ne, ali slobodno reci. Izuzetno, Elita, hvala na pitanju. Ulriče, nemoj to da mi radiš. Da, sedeo sam malo s računarom, pikao sam komši iz pakla, onu staru Aladdin igricu. Ulriče, Jeremy. Da nismo na nešto zaboravili. Ja nisam, ti si na Jeremy očigledno. Jebote, Jeremyjev život! Da. A Elita, predeaktiviraj toranj. Preaktivirao sam pre 5 minuta. Ti treba da aktiviraš povratak u prošlost. Nisi zabavna. Otvaraj, Jeremy, razmišljaj o ti vrata! Jeremy, ne! Slušali
Kosti su jebeno polomljene? Da, Jeremy, vidimo. Ma pre ovoga, majmune. Znači, ubijao si samog sebe, a nisi postajao pametniji? Klasičan narkoman. Moramo da budemo oprezni što radimo sa beleškama Franca Hopera. Teraz su nas zamalo ubile. Izvinite, društvo. Niste valjda ljuti na mene? Pa nikako, Jeremy. Nisi ti kriv ni za šta. U stvari, ovo je sve Ksenino delo. Kako sam ja kriv što on budala? Ti si ga pametno izmanipulisao. Ti si ga posredno uništavao. Ti si ljubio mače, poprižu mi se na krevet i prenao dizenteriju. Mislim da je to kiwi elita. Treba da umrete. Svi kolektivno. To je tačno, ali mi ćemo da umremo zajedno kao tim. Dok ćeš ti umreti sam u bedi bez nikoga da te oplakuje. Sutra objavljam oglase za posao.